Čekaj da nam dođe. Ja, nema mene snima. Znači ja sam kada učin noći, tako to sve šta ima. Kad kaže da imam 10 minuta pa treba. Pa će otiš ovoga... Ajde da... Najbolje je ono uzeti cijelu ženu i da isto srede. Da. Oni vladaju više. Žene vladaju, jel da je? Od nas župnika ima... Kako od nas župnik, nas smo manje to župnik. Ma da. Mi nismo složni, znaš, mi smo ono rastani. Pa treba stoliti. Jel ovo vam je inače misa za mlade? Da, da. Pa imate fino. A ne, to su krizma. To su krizma. I šta onda kad krizma prođe, onda fajron? Onda dođu drugi. Aha.